Jeste, dobar dan i dobrodošli. Gledate emisiju Grand Magazin sve do 15 časova. Kao što sam rekla, porodična priča. Nemamo tako često priliku da nam dolaze gosti porodično, ali evo, danas je izuzetak i jako mi je drago što mogu da ugostim Igora Zekutora i njegovog sina Stefana. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Pozdrav vama i svim gledocima Grand Produkcije i Grand Televizije. Kako ste? Hvala Bogu, dobro. Hvala na pitanju. Stefane, kako si ti? Pa dobro sam, kako ste vi? Ja sam mogu ti reći može bolje i bit će bolje, daće Bog, ali hvala ti što me pitaš. Retko ko mene pita kako si. Hoćete da krenem ja da se jadam sad. Rekla sam porodična priča, imamo priliku da vidimo na Grand Televiziji vašu numeru. Tako je. Ako sam se pravilno izrazila. Pa, kolo. Kolo, da. Tako je. Osmo u produkciji Grand Produkcije. Osmo? Da, od 2015. godine. S tim što je ovoga puta Stefan u prvom planu. Znači, to je njegov prvenac. Ja sam tu u službi pratećih, kako da kažem, službi za njega. Eto, to je to. Stefane, sad pre nego što smo se uključili u studiju, pitala sam te, pošto imaš 14 godina, mlad si, ali muzikom se očigledno baviš dugo. I kako si počeo? Eto, to mi je sad negde, volim da porodica vrednuje te neke prave stvari i pravu dobru muziku. S obzirom da živimo u vremenu kakvom živimo, znate i sami, svašta se nešto plasira na tržištu. Da li si ti sam poželeo da se baviš muzikom ili je ipak tata bio taj koji je negde uticao? Pa sam. On je bio... On je uticao na to da što pre počnem, ali sam sam još od kad sam bio mali, voleo sam saksofon, mislim muziku generalno i onda sam se opredelio za saksofon. I s obzirom da je muzika, ako mogu da kažem, težak posao i to nije nešto da 5 minuta uzmeš i da sviraš. Druga deca dok su se igrala napolju, pretpostavljam da si ti u tom nekom periodu života bio kod kuće i propustio to neko odrastanje u smislu druženja, je li istina? Pa da, istina. Pa ti je drago zbog toga sada? Pa sada jeste. Tek će mu biti drago. Pa da. Ja mu to uvek govorim. Muzika je jednostavna umetnost koja se uči čitavog života i vežba mora biti prisutna non stop. Ja mu to stalno pričam. On je na dobrom putu. Tako da nadamo se da će uspešno nastaviti našu porodičnu tradiciju. Kao tata, da li je strog što se tiče muzike? Pa jeste malo. Jel da? Pa da. Pa mora tako. Mora tako? Pa. Tako su i mene moji stariji, moj otac. Mislim, strog u smislu, nadgledam ga redovno da to bude kako treba. Jer znate kako, u tim godinama, pa ja znam po sebi, normalno je da ga zanima više sve nešto drugo. Ali ovo mu je životni poziv, on je to voleo. Nije ništa na silu, što bi se rekao, što je dobro, tako je. Pa ne, to je tradicija, već smo pričali o tome, od mog dede, oca, preko mene, tako da, to je to. I sad, kad pričamo o ovom zajedničkom projektu, tata tu negde u senci, ti si glavni lik. Kako je to sve teklo, snimanje spota, kako si se osjećao, ko je radio, pričat ćemo o svemu, svaki čovjek je bitna stavka u celom tom procesu stvaranja. Pa da, pa bilo je super, prva numera, to će mi ostati uvek... uspomena za ceo život. Bilo mi je super. Tako je. Ja kao roditelj mogu da kažem da sam prijatno iznenađen da je to teklo dosta lakše nego što sam ja očekivao. Od samog snimanja, samog ulaska u studiju, što se njega lično tiče, snimanja audio snimka, pa posle spot i tako. Bilo je ono, bili smo, pošto smo želeli tu scenu, ta vinograd, priroda, groz, jurali smo neke te lepe dane, poslednje, to je bilo nešto krajem oktobra, mislim, tako, da sve to uskladimo, pa smo imali malo problemi sa snimateljima koji rade spot, mogu danas, ne mogu, pa ovo, ali na kraju smo uspeli da to sve privedemo kraju kako treba, jer ipak kad je nešto spontano, to na kraju ispadne najbolje. Ispadne najbolje, jeste, ali stvarno je tako. I razgovor ispadne i kad se nešto snima, uvek kad je spontano. Koliko ti je bilo teško, da li ti je bilo naporno dok si imao spot, s obzirom da ti je to iskustvo tog tipa? Pa nije toliko naporno, sve je išlo brzo i brzo je prošlo. Lako. Da, lako. Saksofon kao instrument čini mi se zastupljeniji nego ranije u Srbiji i sad imamo one svadbe, venčanja, kad ima trenutak, kad saksofonista ima svoj performans. Da li radite te stvari? Šta mislite o tome? Pa, te stvari ne radimo još uvek. Mislimo da je sasvim u redu, ok, mislim, svako pronađe neki svoj put. To je popularno.
Saksofon je generalno u narodnoj muzici doživio pravu ekspanziju zadnjih 15-20 godina. Pogotovo pojavom YouTube-a koji je to stvarno izdigao na neki nivo. Tako da nekada, mislim, ja kad sam počinio pre neke 24-5 godina, dok je njegov dede, moj ćale, otac svirao, bio je zastupljen u nekim određenim delovima naše zemlje. A sada je bukvalno nezamislivo jedno veselje, svadba bez saksofona. Da, da, to je... Sve drugi instrumenti. Jeste. I plus ova priča o kojoj si sad, koju si spomenula, ovaj saksofonista koji ima neku svoju tačku u poželji mlade nacije. I lepo je. Jeste, lepo je, baš je lepo. Naravno. Da li bi ti radio tako nešto? Pa bih, naravno. Ako bude trebalo. Pa treba će, verujem. Zašto ne, da, to je treba. Budućnost. Da. Da li ste nastupali zajedno? Jesmo. Pa jesmo. Jesmo. On je krenuo sa mnom na što se tiče i prva emisija već od koje svoje 11. godine. Ovo, imali smo dosta nastupa. Živih nastupa na svirci imali smo jedno za sada, ali to toga će tek biti. Je li imaš tremu kad nastupaš sa tatom? Pa imam, naravno, uvek, ali mislim da će se vremenom to stišati i tako. Pa čini mi se ovako kad gledam kao da je strog. Mislim, u onom pravičnom smislu, ali deluje mi sad dok pričaš, pa gledam u Igora, deluje mi onako da voli on tu da vuče konce i da, ne znam, ja sam u pravu. Pa jesi, iskreno, mislim, ja. Ali ja njemu uvek govorim, mislim, kao i svaki roditelj, sve to samo za njegovo dobro i to je to. Tako je. I trudim se da jednog dana doživim to da mi on kaže, tata, bio si u pravu za sve i hvala ti. Reći će sigurno. Kao što ja svom roditelju to isto tako kažem. Za sve te neke, po znacima navoda, muke koje sam imao u tom nekom ranom... Kroz koje muke, kad pričamo o mukama? Pa dobro, vežbanje, odrice, znate vi, u 12-13 godina, kad vas zanima društvo, njega sad zanima futbal, sve nešto drugo što i njegove drugare vršnjake, ja ga često mu to kažem, a on mora da vežba. Mora da radi. I to ne malo, mora da vežba po 4-5 sati dnevno, da bih postigao neki određeni kvalitet i od neki određeni nivo. Jer džabe talent bez rada. Znate, može da bude talentovan čovjek koliko god hoće za bilo što u životu, ako ne radi, jedan sportista, ako nije u kondiciji. Mora da radi na sebi. Tako da, to iziskuje odricanje, ali, Bože moj, sve ćemo se to jednog dana isplatiti. Hoće, Bože zdravlja. Kad pričamo o odricanju, kako tvoji drugari, prijatelji, koliko oni imaju sluha za to što ti moraš da vežbaš, da... Poznaju oni i cijelu moju porodicu i znaju da nam je to tradicija i onda sve je normalno. A na svu sreću ja samo se upadam u rečenicu. Interesantno pitanje, imaju i nastavnici sluha, pošto u zadnje vreme često neka snimanja. To sam htjela da pitam. Evo sad je trebao da budu u školi, ali dobro, razanim ima razumevanja i ljudi znaju u čime se bavimo. Zahvalit ću se ja ovim putem. Da. Ime i prezime? Miloš Pirković. Milošu Pirkoviću, hvala što ste pustili vašeg učenika da gostuje. On će to vratiti sigurno na najbolji mogući način. Ali i to je retkost i dobrota nastavnika, profesora. Neki nemaju sluha za te stvari. Pa, Boga mi, u moje vreme, stalno pričamo u moje vreme, kao da je to bilo nešto mnogo davno, ali dobro, bilo je pre 20 godina. Bilo je drugačije nego danas. Bilo je drugačije, bilo je drugačije. Čak mi, kao i učenici muzičke škole, imali smo problem sa narodnom muzikom. Znate, ono, mi, moja generacija je baš bila takva, ono, narodnjačka, po znacima navode, i mi, ono, skupimo se, sviramo za vreme odmora u učionicu i lajala, ono, trči direktor, svi, to je kao strogo zabranjeno. Da bih sada, eto, po tim nekim manjim sredinama, možda ide malo duboko u tu temu, ali kratko ću, na primjer, u Smederevu i okolini te neke škole, imaju već problem sa polaznicima u muzičkoj školi, jer deca krenu, ono, program za harmoniku ili saksofon, 6 godina treba da radi nešto, klasična muzika, to ih umara, smara. Sad oni čak forsiraju i ubacuju u program i narodnu muziku da bi deca imali elana i da bi im bilo interesantno da tu školu završi. Ajde, kažemo, to je dobra strana školstva. Dobra strana. Jeste, dobra strana. Nekad nije bilo tako, ali svako vreme nosi neke svoje strane. Baš to. Ti završavaš sada osnovnu školu. Šta ti je plan za dalje? Pa plan mi je prvo srednju muzičku, pa onda posle akademiju, posle srednje muzičke. I sad ti to deluje verovatno kada će da se završi, ali to će da proleti. Pa da. Imaš najboljeg učitelja? Da, verujem. Pa da. Strogog, ali najboljeg. I koji je zajednički plan vaš, da ne pričamo sad u smislu porodica, otac, sin, relacija, koji vam je plan, gde ste za Novu godinu, da li ste zajedno negde, šta se dešava u 2023. šta će se dešavati? Pa za Novu godinu ja lično nemam angažman, ima sam nekih ponuda. Par godina nazad pre korone, baš dosta sam radio često po inostranstvu.
Ove godine nisam. Stefan je tu, bit ćemo verovatno kod kuće. Planovi su da i u toku naredne godine radimo u smislu na reprezentovanju, na napredovanju. Radit ćemo dosta i tih televizijskih emisija i radit će nove numere. Tako da, to je to. Stefane, šta bi ti sad rekao o deci koja žele da sviraju saksofon, a negde imaju lomove u glavi, da li ili ne, upravo zbog ovih stvari o kojima pričamo, oduzima vreme u smislu da nema tu neke preterane družbe. Šta bi ti rekao mladim i devojčicama i dečacima koji žele da sviraju instrument? Pa ne znam, ako neko voli, mislim da on nema nikakvih tu premišljenja. Ako voli to, a ako je onako, ne znam, mora mnogo da se vežba i mora mnogo da se odriče od nekih stvari koje, na primjer, radimo mi u tim godinama. Na primjer, sad u ovim. Da, ali tu i porodica, vetar u leđa. Pa da. Volja i da veruju to i da samo napred, to je to što drugo se kaže. S tebe nema problema. Ti si već uspeo. Već te vidimo u budućnosti nekoj. Pa dobro, on je blizu da bude, ali uvek... Uvijek treba raditi na sebi, uvijek težiti ka većem i višem, ali svakako pored ovakvog tate greške nema. I pitam svakog gosta i svaki put to kažem, da li ima nešto da kažete što vas ja nisam pitala? Pa ništa, u principu to je to. Jedino što se tiče same numere, znači da spomenemo saradnike, aranžman je radio Miloš Marković Markaš, naš kolega iz Požarevca, ovim putem mu se zahvaljamo. To je to. Eto, kažem, to je osma numera u grand produkciji moja, sad je ovo naša zajednička. I tako, radimo se svakoj narodnoj saradnji. Zahvaljujem se ovom prilikom i našem direktoru Goranu Šljiviću, koji uvek ima sluha i razumevanja za nas i tako. To je najbolji direktor na svetu. Pa, ubedljivo, mislim da. Stefane, jel imaš ti nešto da poručiš, da kažeš? Srećna Nova godina svima i to je to. Tako je. Srećna i vama Nova godina, vašoj porodici, da ste zdravi, srećni i uspješni. Hvala vam. Samo tako nastavite, negujte prave porodične vrednosti pre svega i Bože zdravlja, vidimo se nekom drugom prilikom. Naravno, hvala vam. Nastavljamo dalje sa Grand magazinom do 15 časova. Ostanite pored vaših malih ekrana.